Košice, da vidimo da nam kaže naša Tanja Mitrović kakva je situacija u Jagodini. Dobro jutro. Dobro jutro, Marija. Ja vam donosim lepe vesti iz Jagodine. S obzirom da smo imale one jako velike poplave u prethodnih meseci i po dana, mi Jagodinci smo se prilično naplašili, pa čim malo zagrmi, odmah gledamo u nebo, zato što je Jagodina bila, nažalost, poplavljena i naša sela. Što se tiče oluje koja je zahvatila Srbiju od srede pa i sinoć, mogu da kažem da smo, kako rekao, dobro prošli. U sredu je bilo nešto oko 20 intervencija u Pomoravskom okrugu što se tiče vatrogasaca, bio je jedan požar, oborena su stabla kako u Jagodini, tako i u drugim mestima, to su stoletna drveta koja jednostavno nisu mogla da odole tim jakim naletima vetra i naravno to je sve sanirano do dan danas. Na sreću nema ljudskih žrtava, a što se tiče onoga što se dogodilo juče u Jagodini, oko 8 sati nam je krenula neka slaba kišica koja nije obećavala da će doći do oluje. Mi smo se svi ponadali, međutim oko 11 noću je krenuo baš jak olujni vetar bez kiše i to je prekinulo jednu našu jako lepu manifestaciju u izletištu Potok, čuvenu narodnu igranku po čemu su Jagodinci poznati kada su letnji meseci u pitanju i kada je u pitanju ta naša pozornica u Potoku. Inače, u Jagodini je mirno jutro osvanulo, malo kišovito, negde oko 6 jutros. Mogu da vam kažem da je sada negde oko 24, bit će 33 u gradu. Nadamo se lepom vremenu pa da nastavimo sa našim manifestacijama letnjim i večeras. Dolazi nam kalem, imamo i svetionik i tako redom. Hvala. Eto, ja vas pozdravljam ovim lepim vestima je, iz Jagodine. Da, lepo, da. Dobro je što je juče nevreme zaobišlo Kragujevac i Jagodinu. Nažalost, neke delove naše zemlje nije.